Šta si u pecu radi? Sunčana riba. Sunčana riba. Vidi kako se presijava. Vidi ko sunce. Sije ko sunce, ali nešto iza oblaka. Što ne ograne sunce, da vidim kakva je. E, dobro, nešto si u pecu. Nisi džabe pecu. Ovo ne ide u tiganju. Ta ne ide u tiganju, ta se vraća u vodu. Ona je viška mirna. A ova, kako ti se zove ova što ide u tiganju? To je ovaj... Ja mislim da je bandaž. Bandaž? Ili prč. Pa vidjet ćemo. Ta je dobro za tigra. Ovo je sunčana riba. Šta je mir? Zato ovi dobro. Da te slikam, a? Slikam. E pa ja ne slikam, ja snimam.